Jeste gledali sinoć finale, odnosno pet utakmicu. Šta mislite, li je Nikola Jokić najbolji košarkaš na svetu trenutno? Pa trenutno, sigurno. Trenutno jeste, ne sumnjam u našeg Nikola Jokića, on je naš borac i verujem da je najbolji košarkaš trenutno na svetu. Jel će Sombor dočekati, ceo Sombor dočekati Jokića u narednim danima? Pa nadamo se da hoće. Super. A? Pratio sam, ali nisam celo. Kako vam se čini Nikola Jokić i generalno sam uspeh koji je ostvario Denver? Pa to je nešto fenomenalno, pošto su prvi put prvaci i da nije bilo njega, sigurno ne bi ni bili. On im je sigurno više od pola tima. Da li verujete da je Nikola Jokić trenutno najbolji košarkaš na planeti? Definitivno jeste, to nagrade i pokazuju. I da li mislite da će ceo Sombor dočekati Nikolu u narednim danima? Pa, trebalo bi da, pošto on dečko skroma, ne verujem da će ih teti da se isto organizuje u njegovu čast, ali ja mislim da hoće, svi će izaći, 100%. Super. Ja nisam, pratio sam ovakvu vest. Šta mislite generalno o uspehu Nikola Jokića i samoj činjenici da je uzeo titul i da je doveo Denvera do prve titule? Dobar dan, želim. Kako je vodiš? Normalno da mi je drago što je uspeo, to je veliki uspeh, ne samo za njega, nego i za našu zemlju, pošto nas predstavlja i to je to. Jel mislite da je Nikola Jokić trenutno najbolji košarkaš na svetu? Da. Definitivno pokazao i sve statistike su pokazale da je najbolji, ako ne ovaj put dobio MVP titulu, a dobio MVP titulu u finalu najboljih najkorisnijih igra. Za kraj, da li verujete da će Sombor doći da ceo Sombor doći da pozdravi Nikolu? Da, verujem da će doći da ga pozdrave jer i zaslužuje to. Hvala vam najlepše. Pošto je tajming za vreme nezgodan, nisam uspeo, nešto sam pročitao, ali ne znam baš sve detalje. Da li veruješ da je Nikola Jokić trenutno najbolji košarkaš na planeti? Pa po meni definitivno jeste, mislim, svojiti prsten sa njegovom velikom zaslugom je super stvar. Šta misliš generalno o činjenici da je Jokić kao glavni igrač Denvera uspeo da osvoji prsten, a i da odvede Denvera do prve titule? Pa, meni je super zato što je on dečko potpuno skroman i bukvalno sve te zasluge koje pripisuju njemu, on gleda kao zasluge celokupnog tima, nikad nije nekako sebe veličao, što se meni konkretno sviđa, a njegova zasluga je uz ostatak ekipe i Mare i to naravno velika. Tu su svi odigrali dosta dobro i Gordon je prethodnu dobro odradio, tako da to i jeste u globalu celokupno timska zasluga. Za kraj, da li veruješ da će ceo Sombor doći da pozdravi Nikolu Jokića? Voleo bi da ceo Sombor doći. I doći će sigurno u velikom broju, jer vole ga ljudi, vole ga narod i svašta on tu iza Sombor čini i samo tako. Super, hvala najlepše. Nisam gledao uživo, gledao sam onaj pregled, Blic što daje, internet, tok utakmice i konkretno o detaljima utakmice ne mogu ništa da vam kažem, zato što nisam gledao uživo. Nema veze, reci. Ali to je lepo što se moglo vidjeti. Kako je vaše generalno razmišljenje o činjenici da je to vaš sugrađanin Somborac kao glavni igrač jedne ekipe odveo tu istu ekipu do NBA trona? Nije ista, dobili su još 3-4 Mareja još koji se povratio, dobili su pojačanje, ali da. Je on glavni igrač. Tako je. Postoji, ali dobro, Sombor je mali grad i kad iznedri jednu takvu veličinu, onda znači da je to neki maksimum koji čovjek postiže i svakako je za pohvalu. Da li verujete da je Nikola Jokić trenutno najbolji košarkaš na planeti? Da, sigurno. I da li mislite da će ceo Sombor doći da pozdravi Nikolu Jokića? Hoće, kao i prvi put kad je osvojio. Pozdravit će ga, čovjek je zaslužio. Ok, hvala vam najlepše u finala. Sve jedno. Sve, super, svaka čast. Šta mislite o samoj činjenici da je Nikola Jokić kao vaš sugrađanin i glavni igrač Denvera uspeo da osvoji prsten i donese Denveru tu prvu titulu? Šta može lepše da bude? Lepši osjećaj predstavlja naš grad, našu naciju i prozor u svet. Nikola Tesla nije mogao to, kao što Jokić i Đoković, tako da
to je to nešto što je prelepo osjećaj. Da li mislite da je Nikola Jokić trenutno najbolji košarkaš na planeti? Ne, mislim da ga jeste. I da li verujete da će ceo Sombor doći da pozdravi Nikolu Jokića kad bude došao? Ne samo Sombor, i šire regije. Tako da to je malo, tako da odrastao je tamo da je sa mojim čerkom išao u školu, tako da da. Eto, super. Još jedan razlog više, ali nešto posebno, znači on i Đoković u paketu. Super. Znači to je nešto što niko ne može da predstavi Srbiju kao njegove. Za naučnike, ko zna, deca ne znaju ništa. Znači, stari su pomrli, a ovo je nešto što je... Nema lepše da može da se predstavi ovaj naš narod. A Srbi su tako da... To je to. Super. Svaka čast svakom, ali opet naše je naš. Super, hvala vam. Posebno što vole porodicu i kad voliš porodicu, voliš i naciju, voliš svoju zemlju i predstavljaš se tako. E sad ćemo možda napadati da li će da igra za reprezentaciju, da li neće. Uvek ćemo naći nešto da ne valja, ali šta god odluči, to je to. Hvala vam najlepše na svemu. Sve